Sad u drugoj dimenziji, u haosu je sve. Kad te napadnu žabe nije prijatno za ne. Kad napetost poraste, kad uplaše se svi, tad u pomoć stiže Baki, on je zen svemirski. I mutante i žabe, on sredit će sve. A njegova ekipa, pa oni su hit. Tu su Jenny, Butterfly koji Billy do Vid. Baki, Zekan Baki tu je. U najnovim vestima, Zekan Baki u radu sa žabama. U ovoj ljutoj borbi nikad ništa ne zna se. Kako stvari stoje najgore, tek sprema se. Kad svuda ispred tebe samo zloba vidi se. Postoji jedno rešenje, žabe pazite se. Baki, Zekan Baki tu je. Te svemoćni izrez probleme rešava sve. Kad muke tebe stisnu, kad u frci si ti. Kad čini se da su te napustili svi. Ti razum gubiš, tad i sve napeto je. Jedan pakistani Zekan tak pojavit će se. Baki, Zekan Baki tu je. Baki, Zekan Baki tu je. Dobar, loš, krastav. Za vama je Andy Fibian koji se javlja sa lica mesta za ŽTV, žablju televiziju. Opasni zlikovac Zekan Baki i njegova ekipa sisara nasilnika su ovog trenutka zarobljeni u jednom od naših sjajnih matičnih brodova. Žaborže, gospodine, sve žabe u publici bi želele da znaju... Nemam vremena za ovakve trivialnosti. U redu, ako se razdvojimo, i dalje imamo šansu da povratimo te kodove pre nego što ih Al Negator dostavi žabama. Ali zar ih do sada već nije predao? On je ljigavi gušter, njemu je novac sve na svetu. Neće im on dati kodove dok ne bude plaćen, to nam kupuje malo vremena. Ali, bit će nam potrebna diverzija. Ha, to prepusti matorom jednokom. Pripremite se, ako oni ne žele da izađu, mi ćemo ih izvući napolje. Povlačite se, eksplodirat će! Prati me, Vili! To su ti prljavi sisari, hvatajte ih! Drži se čvrsto, ortak! Držite ih, hvatajte ih! Hvataj ga! Srećno, Jenny! Budi oprezan, Baki! Zaplenimo brod! Ajuga! Pa to je razjareni babun! Pa ovo je zabavno! Da, zabavno! Komandant Kerstar zove Zekana Bakija. Baki, da li me čuješ? Ne odgovara, gospodine. Osjećam to u kostima, vuče. Baki u velikoj nevolji. To je to! Znao sam da ću se setiti. Taj ljigavi gušter koga je Baki zaposlio, isti onaj gušter koga sam nanjušio kod Lemilicu u radionici. Svaka čast, gospodine. Odvedi nas do poslednje lokacije na kojoj Baki je brod primećen i požuri. Ovi momci su baš podigli prašinu! Nije pristojno blenuti. Šta je ono? Ništavni droid! Moji blasteri mu ništa ne mogu! Uhvatit će nas! Vili, upotrebi, to je tajno ljudsko oružje! Ali jednooki, to je samo... Ne prenemaži se, nego pucaj! Juhu! Dobro gađanje, momče! Ne mogu da verujem! Taj android je otporan i na lasere i na sečiva! Ali nije vodootporan. Vili, nešto mi se mota po glavi. Šta to, jednooki? Ovo je tvoj novac, koji sam uzeo iz tvoje torbe. U redu je, jednooki. To nije pravi novac. Pa mogu ti reći, izgleda kao da je pravi, ortak. Vili, gde si, momče? O, čoveče! Vidi. Šta si sad pa ti? Opustite se svi jer stiže Zekan Tvog naroda više nema. Radit će kao robovi u našim fabrikama u čast svemoćnih žaba. Nikad ih više nećeš vidjeti. Jel da?
Nagutaj se ovoga, robote! Ja nisam običan robot. Ja sam Žaborg. Uskoro ćeš biti Kašaborg. Povećaj snagu koliko god želiš. Mene ne možeš zaustaviti. Lepo spavaj, zekane baki. Baki, On je moj zarobljenik, a ti si sledeća. iskreno, ta fraza ti je baš otrcana. Ti nisi robot. Duboko ispod ovog čvrstog oklopa su ostaci živog žabca vojnika. Fascinantno je da si to shvatila. Moramo da popričamo o tome neki drugi put. Stavite ih u neprobojne komore. Ili će propevati, ili će biti uništeni. Obučen si kao babun, ali imaš drugačiju kožu. Zanimljivo. A ti si onaj koji je ukrao odbrambene kodove. Vrati ih ili ću te srediti. Kodove će od mene dobiti onaj ko mi da mnogo simulijana. To je ono što želiš? Glupi stari simulijani? Ha? Šta može biti vrednije od simulijana? Ovo! To je nova valuta Vili. Jedan Vili vredi kao 100 simulijana. Nikad nisam čuo za njih. Šta? Ovo je nova valuta flote Ujedinjenih svemirskih sisara. Sisari Vilije koriste svuda. O, daj mi te vilije. Daj ti meni kodove. Svi kodovi su ovde, ali ja želim sve tvoje vilije. Baš sve? Pa to je totalno nečuveno. Pa, ako nisi zainteresovan... Čekaj, dogovoreno. Ahahaha, zadovoljstvo je poslovati sa tobom. Takođe. Pa, uspeo sam. Čekaj samo da kažem jednookom. Vili, reci nešto ortak! Sklanjaj mi se sputati gvozdena ljigava žablja kanto! Nateraj me, pernata budalo. Govori, ko je najveća snaga vaše flote? Ima li posluge u ovoj komori? Prijala bi mi čaša hladnog soka od šargarepe. Vidjet ćemo koliko si vickast u svemirskom vakumu. Nikada ti ništa neću reći. Ništa nam neće reći, ali to više nije važno. Stigli smo do odbrambenog sistema Džinisa. Želim te kodove. Uskoro ću ih imati. Uskoro. Odmah. Ruke u vis! Otvorite komore ili ću te upucati. Ha, pa to je razjareni pobesneli babun. Skloni se, u pomoć! Ne, ja nisam običan žabac. Nikakav babun meni ne može da naudi. Ja sam Žaborg! U redu, upozorio sam te. Da li ti misliš da sam ja neki primitivni slabi droid? Voda meni ne može ništa. Pomeri se ili ću uništiti kodove. Dakle, Al Negator nije uspeo. Ali ja imam nešto što on nije imao. Taoce, daj mi kodove ili ću izbaciti tvoje prijatelje u svemir. A kad ih izbacim, to će biti njihov kraj. 60 sekundi do lansiranja. Do Džinisa, 59.
58, 57. Ja ne mogu. Uništi kodove. To je naređenje. Nije važno šta će se nama dogoditi. Spasi Džinis. Ja, upotrebi tvoje babunske čizme, Billy. One mogu sve da smrve. Daj mi kodove ili će oni biti izbačeni. Baki, Jenny, jednooki. Uradi ono što je ispravno, Willy. Ja vas neću izneveriti. Ti bedni majmune. Da li je ovo od pomoći? Napravio sam kopiju, naravno. Ali negator uvek dostavi naručeno. Ne! Napravio sam kopiju, naravno, ali negator uvek dostavi naručeno. Ne! Odbrambeni kodovi Džinisa potvrđeni. Evo tvojih simulijana. Prevario si me! Ti ljigavi gušteru! Ti ideš napolje sa ostalim otpadom. A sada ja ću uništiti Džinis. Vreme je da i ja odem. Invazije me nikada nisu zanimale. Učiteljice sa Aldebarana, tražim dozvolu da upotrebim moje moći ili smo svi gotovi. Jenny, glavni kodeks našeg sestrinstva kaže da nikad ne možemo dozvoliti da neko vidi pun potencijal naših moći. Sa druge strane, snažni udar trećeg nivoa bi verovatno prošao neprimećeno. Hvala ti. Šta se dogodilo? Nemam pojma. Imaš li neku ideju, Jenny? Pretpostavljam da ove kontrolne table nisu kao što su nekad bile. U redu, idemo. I dalje moramo da izađemo odavde i da upozorimo Džinis. Hajde da sredimo žabe. Ali nema kodova u kompjuteru matičnog broda. Kodovi će ostati u mojoj bazi podataka. Ja ću ih deaktivirati. Ali ako ti se nešto desi, bit ćemo bespomoćni. Onda se nadaj da mi se ništa neće desiti. A sad se gubite odavde dok ja deaktiviram kodove. Urađeno je. Ulazite u orbitu Džinisa. Žaborg matičnom brodu. Aktiviram konverter klime. Svaka čast, Bruzeru. Jednoki, parkiraj letelicu i ulazi unutra. Status popravke? Svi sistemi su preko 70% mogućnosti. Dobro obavljano, Trepko. Punom parom napred. Krenimo! To su oni sisari! Beže! Zatvori glavni ulaz! Baki, nemamo gde da odemo. Ovdje ima mnogo žaba, Baki. Kerstar? Ovo izgleda kao prava najezda žaba. Da! Pogledaj, u Južnom okeanu je. To je konvertor klime. Pretvorit će Džinis u žablju močvaru. Baš kao što je i moj svet. Kerstar, moraš da zaustaviš tu stvar. Pa da, daćemo sve od sebe da ove bubojede držimo podalje od vas. Nek vam je sa srećom. Naši laseri ne mogu da ga probiju. Moramo da nađemo način da ga uništimo iznutra. Ne postoji način da uđemo. Čekaj! Odlično, približi mu se. Ja ulazim. Šta ako je to zamka? Ja obožavam zamke. Ti si sada glavna, Jenny. Baki, druže moj, da ideš unutra bez matorog jednookog. Ni bez mene. Svi ćete ostati ovde i to je naređenje. Ali Baki, čekaj mene! Da li si poludeo? Ne, ali ti jesi. Kako ćeš da ga ugasiš bez inženjera? Mislio sam da se oslonim na instinkt. Ne znam kako si pobegao, zekane Baki, ali odavde nećeš izaći živ.
Ništa nisi naučio. Mene ništa ne može da povredi. To mi zvuči kao izazov. Siroti mali žabac. Ne mogu da verujem da je kompleks uložio toliko moći i dao ti tako mali mozak. Da, vi žabe ste baš hrabre čim napadate bespomoćne planete. Ja nisam žaba. Ja sam žaborg. Hej, žaborže, gde te je kompleks pronašao? U nekoj fabrici za pakovanje muva? Ja nisam bio radnik. Ja sam bio žabac vojnik. Ja sam bio ratnik. Glupavi glodaru! Vili! Kapetan će biti veoma zadovoljan, momče. Hajde! Kreirao sam negativno polje koje će privući munje. Ova stvar će eksplodirati. Ne! Ovo nije u redu. Munje će uništiti konverter. Skači! Imam te! Uspeli smo! Spasili smo Džinis! Razmišljao sam da istopim sve moje medalje i od njih napravim jednu veliku medalju. Vazdušni maršale, izgubili smo kontakt sa Žaborgom. Sateliti Džinisa se okreću prema nama. Šta se dešava? Bežimo! Kuku meni! Vazdušni maršale, katastrofalni neuspeh. Vratite se u domovinu odmah. Misliš da će kompleks istopiti njegove medalje? Mislim da će kompleks istopiti njega. Ti bi trebalo da izađeš ispred, Vili, ti si pravi heroj. Ma, to je sitnica. A uz to, trebalo bi da se vratim kući. Vrati se što pre. Ovde nije isto bez našeg inženjera. I od sad više nikad ne primamo guštere. Ja ću se postarati za to. Pozdravite Jenny. Ja pretpostavljam da je zauzeta. Vili, pripremala sam ovo za tebe. Aldebaranski kamen sećanja. Brzo se vrati. Da znaš da hoću. Vidimo se! Poslednji put ti ponavljam, male. Proverio sam sve valute koje se koriste u univerzumu i ne postoji ni jedna valuta koja se zove Vili. Te stvari su beznačajne. Taj babun ružičaste kože je meni dao bezvredan novac, meni, ljigavom gušteru. Nisam rekao da ti možeš da se smeješ. Pronaći ću to stvorenje koje mi je dalo Vilije, a kada ga pronađem, zaista će mi veoma skupo platiti. Ova bebica određuje baš sve. Brzinu, balans, pomaže vam da usavršite neke strava poteze. Pa, svi ste obavili sjajan posao. Zaista ste zaslužili petice, ali vidim da vam je Vili pomogao. Ovaj glavonja? Ne, ja sam ovo sasvim sam smislio. Samo sam mu dozvolio da malo testira. Ne obraćaj pažnju na njega, Vili. On je samo... Vili? Brzo se vrati. Sad u drugoj dimenziji u haosu je sve. Kad te napadnu žabe nije prijatno za ne. Kad napetost poraste, kad upašće se svi, tad u pomoć stiže Baki, on je zed svemirski. I mutante i žabe, on sredit će sve. A njegova ekipa, pa oni su hit. Tu su Jenny, Patrick, Teko i Vili Duvid. Baki, U najnovim vestima
gostima Zekan Baki u radu za žabama. U ovoj ljutoj borbi nikad ništa ne zna se. Kako stvari stoje najgore, tek sprema se. Kad svuda ispred tebe samo zloba vidi se. Postoji jedno rešenje, žabe pazite se. Te svemoćni zez probleme rešava sve. Kad muke tebe stisnu, kad u frci si ti. Kad čini se da su te napustili svi. Ti razum gubiš, tad i sve napeto je.